Pozdrav i evo nas po onom klipu i on klipu igramo Splash je slabo. Mi ćemo ajde Fealini. Prvi meč sa Tottenhamom. Samo da počnemo. Ajmo sad Fealini, skači, bravo. Na vole bre. Tako je. Sad, tako, jao, skači ovo, neće odskače lopta. Kada je ja udarim, hoće da odskače. Fealini na vole, ja, opet. Kakva golčina Fealinija. Ne, autogol, čekam, hop, zasadi, mrvče, tik, i, ajde dajmo horizontalcu, ajde, nemoj da me, 6-0, sad, odu vrlo lako, 6-0, 6, 7-0. Čekamo kraj meča. I kraj. Igramo sada sa Chris Park, prvi sam sa 3 boda. Chris Park. Ajmo Fealini, bozi si. Fealini, kakva šečka. Ne, ja bre, si glupa mi, kurac. Ajmo sad. Ne, go, da, tako. Ajde. Ne, ko će, a što ja? Daj ne jedi govna bre. Izvinite što psujem. Ali ovo me stvarno izanimira da moram da psujem. Sad, skoči nako. Opet skoči. A nisam ti rekao da šutneš, nego da skočiš. Ćeš turskirati. Lute. Ubi ga bomba. Gde si pošao ubila te? Ubila te bomba. 4 sekunde. Pobjeda. 4-2. Sad idemo na pobedni meč. Sad imamo sve pobeđenje. Fealini. Dođi. Za glavu golobom. Sad ću samo nastavim nazad. On ne znam da... Joj, jebati. Sad Darije z glavu, bre, bravo. Opet. Ne. Izbij, dalje. Ajde sad. Skoči i nemoj da skoči, bravo. Ne znam, sad ozbiljno. Neću se šalim. 6 udajem. 3-2. I oj će da autogol kakav je. I gol. 4-2. Idemo opet. Kako šutira ko Ramos, brate. Sad. Skači jeben. 10 sekunde. Skači. Tako je. 5-3, skači. Bravo, ali nema gola. Ali sad ima. 6-3. Kraj. Zna se, bolje pobedio. Idemo sa Aston Villom. Skoči. Jao.
Baci ga. Tako je. Skoči. Jao, bravo. Stavi nešto oko glavu. Kad ne znaš glavu da udariš. Glavo nije. 3, brate. Ajmo još. Hoćemo 5. Takva bolesna. Hoćemo još 6 golova. 6 smo ovdje. Imamo 6. 35 sekundi promozamo 6 gola. To jest još 5. Idemo, ne zna. Bravo, dao sam letu i... Jao, udari. Jebem joj. Jao, ne znam da se... Jao. A jebem. Opet. A ne, sam sebi. Popte napravite kočnu telo. Sad. Ne! Au, kakav skok. Aj skače kao Spiderman. Tako je. Ne znam. Sad, pusti. Tako je, sad je pusti. Gol! 7-2, momčad. Ali 7-2 smo pobedili sa Viganom. Ajmo Vigana pobedimo. Prvi smo za sada. Perfekt. I 1-0. Opet. Prečku. Sad ću opet pogodim prečku. Ne prečku da gađaš, gledaj tako. Šut! Jao! Sad! Jao! Imaš li? Jao, li si pasulj? Kakve prečke više? Ko ih napravi? Sad! Ja, šut nije! Sad, gledaj! Ali glupo! 4-0. Misli ove prečke. 5-0. Još, go. A jebe. Ko napravi ovakve prečke. Da go ne mogu da dam od njih. Gle. A je prečke. Kraj, brate. Bolje je pobedio. Idemo sa Manchester City sada. Da kirišemo, jao, i idemo. Uđi bre, Pele. Ajde, Felini, kako si glup. Ne. Što ja? Evo ga go. Ove prečke dosadiši Bogu i narodu. Aj se. Ajde, ja malo skačem. Ajde bre. Sad. Brate. Sad. Leha. Kakve prečke, brate. Ja ne mogu da verujem šta se dešava. Ne mogu da verujem svojim. Tako je. Počnemo. Idemo još jedan. Idemo. Jao! Ko izmisli ove prečke? Sad, na volej. Isti. Vamo. I to bi bilo to, zadnja utakmica. U prvoj epizodi smo na prvom mjestu, delimo sa Manchester United 18 boda. I to bi bilo to, vidimo se u drugoj epizodi. Pozdrav!